o Avi Ksoju, prva pouka. Upita neki monah Avu Ksoja, ako se nađem negde i pojedem 3 komada hleba, da to nije mnogo? Starac mu veli, jesi li na oranje došao, brate? A on još upita, ako popijem 3 čaše vina, da li je to mnogo? Ovo je odgovori, ako nema demona, nije mnogo, a ako ga ima, mnogo je, jer vino je strano monasima koji žive po Bogu. Druga pouka. Pričao je neki od otaca o tome kako Ava Ksoja Tivejski beše jednom došao na Sinajsku goru, pa vraćajući se odande susrete monaha koji mu uzdišući reče, žalosti smo Avo zbog suše, a starac mu veli, a zašto se ne molite i ne ištete od Boga? Reče mu monah, i molimo se i činimo litanije, ali nema kiše. Starac mu veli, u svakom slučaju ne molite se istrajno, hoćeš li da vidiš da je tako? I on moleći se pruži svoje ruke ka nebu i odmah poče da pada kiša. Videvši to, monah se veoma uplaši, pa pane ničice i pokloni mu se. I starac otide, a monah svima ispriča šta se dogodilo i svi koji čuše za to proslaviše Boga.